Najprodavaniji evropski tabloid nemački Bild zamenit će deo svojih urednika, lektora, urednika fotografija veštačkom inteligencijom, što će vlasnicima kompanije na godišnjem nivou doneti uštede od 100 miliona evra. I nije Bild jedini o ovom potezu, razmišljaju i vlasnici Daily Mirrora, Daily Expressa. Evropski parlament pokušaće da setom zakona zauzda primjenu veštačke inteligencije, ali dok ne počne njihova primjena 2025. godine, mnogo toga moglo bi da pođe naopako. I hoće li evropski zakoni spasiti ljude u Evropi ili će svi morati da prihvate činjenicu da su zamenjivi, i to baš veštačkom inteligencijom? I gde je granica na kojoj korist od nje prelazi u štetu, koju ćemo danas pokušati da sagledamo? Moji gosti su Slaviša Avramović, programer i vlasnik škole DigiKids, Aleksandar Ilić, pisac, a na videovezi imamo Ljubišu Bojića iz Laboratorije za digitalno društvo, Instituta za filozofiju i društvenu teoriju. Dobar dan, želim i vama, čujete me? Dobar dan, čujemo se. Dobro, evo prvo vas da pitam. Hoće li Evropa na vreme postaviti zakonski okvir za primjenu veštačke inteligencije ili se za dve godine, do 2025. godine, kada se očekuje početak primjene zakona o kojim se sada raspravlja, može napraviti nepopravljiva šteta? Ili jesmo li je već napravili? Jesmo. Mislim da je sada isuviše kasno, previše brzo se dešave napreci u novim tehnologijama i svaki dan se uvodi nešto novo. Imamo neku novu mogućnost i regulativa ne može da stigne. Potrebno je mnogo vremena da se ona napravi, mnogo kompromisa i upravo je u tome problem, zato što se prave kompromisi između interesa kompanija i interesa društva. A dobro, ali sad kada pričam... Zato što, na primjer, potrebno je praviti regulativu dok se stvari dešavaju. Dakle, dok se neka nova tehnologija pravi, dok se ulaže veliki novac u nju, potrebno je raditi unapred, agilno, na kreiranju regulative koje je u interesu građana, ne kompanije. Da. Znaju li uopšte ljudi o čemu se raspravlja trenutno u Evropi? Znaju li ljudi šta se dešava? Boji li se običan narod ovoga što se trenutno dešava ili su samo političari u strahu? Jedna priča je da velike tehnološke kompanije žele da podignu vrednost svojih deonica tako što govore o tome da je veoma moćna veštačka inteligencija, da će napraviti veliku razliku. Međutim, ja mislim da je to stvarno, da postoje stvarne opasnosti za budućnost i da je potrebno ustrojiti veštačku inteligenciju da pomogne ljudima, a ne da napravi, da služi nekom drugom interesu. Međutim, naša ekonomija i uopšte društvo u kome živimo je orijentisano na to da se postiže profit, tako da će kompanije neminovno želiti da smanje broj zaposlenih i onda će dolaziti do problema i eventualno univerzalnog bazičnog dohodka, koje je možda u budućnosti jedini način da ne bude protesta, stvarno veštačka inteligencija nastavi da bude tako sofisticirana kao što je sada u kreiranju sadržaja, uređivanju sadržaja i tome slično, jer ona sada za to može da radi bolje ljudi. Dobro. Slaviša, ova vest iz Bilda, ona je najnovija, ali pre nje smo mogli da saznamo i da je veštačka inteligencija držala službu u crkvi u Nemačkoj. Ne, ovo sve zvuči strašno, sada dok pričamo. Je li zaista moguće da su svi ljudi na svim mestima koje rade danas zamenjivi? Pa, ja mislim da nisu, ali da je pokušaj da svako bude zamenjiv postoji. Znači, mene isto je iznenađenje ovo što se dešava u Bildu. Recimo, editori su neko ko obavlja... Oni su zapravo upravo brana poplavi nekih informacija, moderiraju taj sadržaj i taj njihov lični pečat... Tako, iskusni ljudi gde vi na osnovu svog bogatog iskustva možete da... Evo, pa imali smo nedavno pandemiju, znate koliko su nas dezinformacije blokirale, plašile i sve to. Vi imate neke ljude od integriteta, autoriteta i znanja, iskustva koji mogu da selektuju šta ide, šta ne. Znači, hoće li inteligencija, veštačka i to moći? Pa, ako razvijamo upravo te karakteristike, znanje, integritet, neki lični pečat,
i praktično formiramo ukus koji je nekako svojstven onim što mi već znamo, bit će jako teško i za veštačku inteligenciju. Zapravo je tema dobra za razmišljanje kakve to veštine mi treba da razvijamo da ne bi sutra bili zamenjivi. I ja mislim da su te veštine u domenu kreativnosti, integriteta također, ali s druge strane, nekako meni se čini da cela ta ideja bilo koja isključivost, te sad samo čovek ili samo tehnologija, nije dobra. Najjača kombinacija jeste čovek plus tehnologija. Dakle, meni je stalno na pameti kada je Deep Blue pobedio Kasparova u šahu. Kasparov komentar je na kraju bio ok, u redu, znači računar može da analizira više kombinacija nego ja, ali bih voleo na kraju da mi on ponudi alternative, a da izbor na kraju bude moj. Ja mislim da bi to trebalo da bude neka zrela budućnost, da na kraju izbor bude naš. A neka ti alati pomognu editorima builda da proces bude efikasniji. I sad, ok, ako oni zaista postanu profitabilni i uštede tih 100 miliona tim potezom, onda će svi to pratiti, ali ja mislim da možda neće baš uštediti, jer je pitanje da ćemo mi želiti da konzumiramo sadržaj koji je pravio neko ko nije čovjek. Čudna je ljudska narav. Evo, ako uzmete to da se vodimo samo profitom, s druge strane, ako uzmete to da ćemo se na neki način i ulenjiti, što bi ja sad potrošio ovde 5 sati za nešto što će neko da mi izbaci za 2 sekunde, dakle, vrlo lako se mi povedemo tim nekim komforom ili ne znam kako da ga još nazovem, da ćemo koristiti. Dakle, to jeste mač sa 2 oštrice, ali mi nekako vrlo često posećemo ponoj goroj. Ja iskreno, kada razmišljam o tome, ja mislim da će internet recimo postati neko mračnije mesto, jer tamo su informacije brze, neproverene, nekako ljudi reaguju na impuls. Ali mislim da može da se desi da recimo da se neke tradicionalnije stvari malo vrate u fokus. Naprimjer, verujem da štampani mediji neće moći toliko da trpe uređivanje veštačkom inteligencijom, jer tu ipak čovjek treba da promisli šta piše. Druga je stvar, evo sada, toliko interesantnih tema, toliko je lako plasirati lažnu vest, dobiti puno klikova, zaraditi na tome, a onda kasnije se ograditi i reći, pa da, ipak nije tako, neproveren izvor. U štampanim medijima, kao i u pravoj ljudskoj interakciji, što je više lažnih informacija, to je veća vrednost onoga što je neko odabrao za vas i kada je to uradio čovjek. Vi ste pisac. Kad biste vi koristili veštačku inteligenciju? Pa ja koristim svakodnevno. Sada? Svakodnevno, da. I vi je koristite svakodnevno, a da to ni ne znate. Eto, vidite. Svi je koristimo svakodnevno. Pa ja vam pre ovog razgovora rekao da ne želim da odem do tog GPT-a, da vidim kako to funkcioniše, da mi je to sve strašno. To je samo jedna od manifestacija, to je jedan od softvera koji počiva na veštačkoj inteligenciji, ali koristite Google, on u pozadini ima nekakvu veštačku inteligenciju. Koristite društvene mreže, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, šta god. To sve počiva na veštačku inteligenciju. Jeste, ali nije isto kao ovo sad. Ovde smo negde... Pa nije ovde... Ovde smo negde delili nešto što mi kreiramo, a ovde dobijamo nešto što po nekoj našoj komandi vam neko iskreira. Prosto priča sa veštačkom inteligencijom danas, ja nisam, nemam tako neki fatalistički pogled kao sve će nas pobiti, sve će nas zameniti. U suštini to treba shvatiti kao alat, kao bilo koji drugi alat. To je tehnologija, cilj tehnologije je automatizacija i to je tako već 200-300 godina. Unazad intenzivno se dešava, automatizuju se procesi, tako i sa veštačkom inteligencijom. Ovaj slučaj sa buildom, u suštini mislim da će prvo nestati delatnosti ili ljudi koji obavljaju najprostije delatnosti. Znači, to je neko što može svako da uradi. To su neka istraživanja, otprilike, recimo tako neke stvari. Bukvalno to je istraživanje, kopanje po sadržaju, upoređivanje sadržaja. Nešto zašto vam trebaju sati i što će veštačka inteligencija da reši za sekund. Naprimer, sad ovaj slučaj podmornice. Nekakav softver koji počiva na veštačkoj inteligenciji može da vam da prilično dobar uvid u to šta se sve dešava, ne samo sa tom podmornicom, nego kakve su vesti u Francuskoj, Nemačkoj i Rusiji, i dobijete jedan tekst koji ne možete da prepoznate da nije napisao čovek.
E sad, šta jeste opasnost u tome što ćete dobijati sve više ljudi koji su obavljali neke prostije poslove, koji će se pojaviti na tržištu rada i koji treba da obavljaju i neke više specijalizovane poslove za koje nemaju ni iskustva, niti možda... I šta bilo onda? Pa prosto mislim da će ljudi, ne mislim, nego morat će ljudi da se prekvalifikuju. Da. To je ono što je zapravo opasnost. Malo je, da, baš je nekako onako teška situacija, jer morat će se prekvalifikuju. Biće mnogo veća konkurencija na poslove za kojima morate da budete stručnjak. Pa jeste, ali samo u poslednjih 5 godina pojavila su se zanimanja koje ranije nikada nisu postojala, ali isto tako s tim pojavom novih izumiru neka... Ja sam pre neki dan gledao listu zanimanja iz 19. veka. I to je strašno koliko vi zapravo... Koliko toga danas ne postoji? Pa je. Ali to je stotine. Samo što sad sve mnogo brže ide. Jeste, ubrzalo se, da. Stotine toga ne postoji. I što ćemo mi za 10 godina, ako nas ne budu ovde zamenili veštačkom inteligencijom, pričati o tome što nema ni onoga što je danas postojalo. Ne verujem. Da? Optimisti ste po tome. Pa nisam optimista, prosto... Ako se već sad to dešava, poenta je da počnete to da koristite što pre, jer, na primjer, veštačka inteligencija trenutno ne može da radi intervju. Ona može da napiše tekst, ali ne može da radi intervju. Ovako sada pričamo. Dobre. Trenutno u ovom trenutku ne može. Bezbedan sam narednih još bar 5 do 10. Ali pitanje je kada će, recimo, već sledeća verzija Midjourney, a to je program koji generiše umetnost vizualnu, sledeća verzija treba da počne da generiše video. Što znači da će, recimo, kombinaciji sa nekakvim drugim softverom vi moći da budete zamenjeni, gledaoci uopšte neće imati pojma da tu ne sedi čovek, kao što sad ne možemo da razlikujemo ili vrlo teško možemo da detektujemo fotografiju koja je napravila veštačka inteligencija u odnosu na ono koje je napravio fotograf. Ljubiša, može li se tačno odrediti granica između njene korisne upotrebe s jedne i zloupotrebe s druge strane? Veoma je teško to uraditi, čak i ovaj predlog Evropske unije da se detektuju neki sadržaj koji je kreirala veštačka inteligencija je, mislim, nemoguće realizovati, zato što sadržaj je veoma uverljivi, kao da ih je čovek kreirao. Mi imamo situaciju, u stvari, da se sada u velikim medijima, na velikim medijskim portalima, kao što je Bild, primenjuju algoritmi slični onima kao na društvenim mrežama, a to je izbor sadržaja za nas. Time će Bild uštediti, ali dobit će takođe i bolje preporuke za svoje korisnike, tako što će korisnici dobiti individualizovan sadržaj za njih. Na taj način će ekonomski Bild biti bolje, međutim, neki ljudi će ostati bez posla. S druge strane, novinari će morati što više tekstova da napišu, zato što je sada lakše da pišu tekstove. Tako da, to samo komplikuje stvari za medije. Iako imamo komercijalne medije koji izumiru zato što se takmiče sa društvenim mrežama, koje objavljuju neke impulsivne sadržaje, ljudi na društvenim mrežama su stalno tamo i kreiraju nove sadržaje koji zaokupe pažnju ljudi, veoma je teško takmičiti se sa njima, zato što komercijalni mediji upravo kreiraju zabavne sadržaje, to je problem. Nema više onog novinarstva. Iako imamo samo javne medije, a komercijalni mediji moraju biti striktno zabavni, onda dolazimo do još većih problema za demokratiju. Tako da sam to teo da kažem, to je upravo problem koji je vezan i za demokratiju i za neminovni put koji mi idemo i veoma je teško sada biti pozitivan u ovom trenutku za novinarstvo. Da, da. Nisu sve... Imamo neki slučaj iz Australije koji je zanimljiv. Naprimjer, u Australiji se novinarstvo finansira tako što velike platforme prave ugovore sa novinskim kućama i onda deo profita od reklama te velike platforme, na primjer Facebook i Twitter, daju novinarima i medijskim kućama zato što njihov sadržaj koriste da bi održavale korišćenje svojih društvenih mreža. Međutim, to je bio veliko lobiranje i na kraju, posle mnogo dogovora i razgovora i lobiranja od strane korporacije Ruperta Murdocha, došlo se do nekog konstruktivnog rješenja, tako da mediji u stvari dobijaju neki kolača u toj priči.
Da. Malo pre ste mi, Slaviša, rekli da vi da koristite, jeli, svakodnevno, ali da, objasnite mi, u čemu je upotrebljavate? Neću vas pitam jeste li počeli da je zloupotrebljavate. Pa ne, nisam počeo. Postoje dva primjera. Jedno kako je koristim na poslu kao programer i to je nešto što je, mislim, svim programerima jasno. Prosto jako dobro tumači kod, jako dobro nudi alternative, kodira brže od mene, dakle stvari koje znam da napravim, vrlo često delegiram ChatGPT, ne znam da li treba da pričam, da čuju ljudi kod kojih radim, ali zaista prosto neke stvari radi bolje i brže. E sad, ima jedan drugi segment koji je meni interesantan, a to je recimo ovo što radimo sa decom u domenu AI i zapravo pitanje koje ste postavili, Ljubiša, da li se zna granica? Mi smo tu dilemu imali generalno za tehnologiju, ne samo za AI. Znači mi, i naša školica zapravo i postoji upravo da bi nacrtali tu granicu šta je dobra i loša strana tehnologije. Tehnologija sama po sebi nije ni dobra ni loša. Kako je koristimo je zapravo ono gde je ključ. I recimo mi u robotici smo rekli, ok, ukoliko koristiš tehnologiju da napraviš nešto, da ostvariš svoje ideje, znači kao aktivan kreator, stvaralac, ti si na dobroj strani tehnologije. Ako samo pasivno konzumiraš informacije, verovatno nisi na dobre strane. I sada tu istu crtu vidimo i u AI-u. Znači, konkretno mi smo omogućili kroz neke naše modifikacije u softveru koje deca poznaju, neki Scratch koji je njima jednostavan i lak, omogućili smo da uče i prave svoje modele i onda koriste te modele prosto da bi pravili svoje igrice. I s te strane, nama je interesantno recimo da oni dok uče mašinu kako nešto da uradi, oni su maltene u poziciji predavača. I ono, nije znanje, znati. I prosto, ta korisna strana toga, aha, razmišljam kako da naučim mašinu, da uradi ono što ja želim, je stvarno nama donalo... Znači dvosmerno je. Dvosmerno je. E sad, s druge strane, ovo što mi imamo sa ChatGPT-em, to je naučen model. I vi tu ste praktično na strani tog nekog maltene pasivnog konzumenta, gde opet možete da iskoristite, znate kako kaže, ono, pametan zna odgovor, inteligentan zna pitanje. Znači, prosto da, eto, gradimo tu veštinu da postavljamo prava pitanja i da kritički sagledavamo odgovore. Dakle, nije zapravo stvar toliko crna. Iako i ja se isto plašim pisac, ono, da ćemo sutra doći u knjižaru, ono, podići knjigu i reći, jer ovo ručni rad ili ko za milje, ili je generisana. Ali mislim da je opet na nama da prosto cenimo autorstvo, cenimo ono što je ljudski sentiment i mislim da možda uvoliki uticaj tehnologije možda u nama probudi ono što je ljudsko i vredno, što je vezano za maštu, što je vezano za neke stvari za koje ipak mislim da nisu... Da, ali dobro, vi u školi gde radite, u DigiKidsu, razmišljate o uvođenju veštačke inteligencije u nastavu? Mi zapravo kod nas radimo nešto drugo. Znači, mi smo omogućili da naši klinici, naši učenici, a pitanju su jako mlada deca, znači to su konkretno 4., 5. i 6. razred pravi svoje AI modele i ono što mi pokušavamo da vidimo koliko oni mogu da nauče AI koncepta radeći to. Međutim, ja mogu da vam ispričam par primjera. Prvi put kada smo to omogućili, recimo, mi smo napravili, ok, rekli smo u redu, neka istreniraju mašinu da prepozna ono makaze kamen list i onda ubace u Scratch taj model i isprogramiraju igricu makaze kamen list protiv kompjutera. I ono što je interesantno, oni su to radili bez problema, znači deca 10 godina, ali onda smo kasnije ušli u dijalog i taj dijalog je kod nas najbitnija stvar. Sada ovo što ste naučili, šta mislite kako možete da primenite? Prvi odgovor. Učenik je rekao, pa dobro, ja znam da gluvenemi imaju neki znakovni jezik, jer bi mi mogli da naučimo računar da napišemo znakovima svoje ime. I to je nekako fenomenalna stvar, toliko je lepa i razvojna. To je dobra upotreba, da. I oni su zaista to isprogramirali, mi to nismo ni znali da postoje i dvoručni jezični jezici i jednoručni, da postoje razlike i onda ono, Leon Ostoja, isprogramirali su za čas i napravili su ovaj svoj model, a praktično onog trenutka kad ti počneš da koristiš za ono što tebi ima smisla, tad se znanje dešava, to je to neko iskustvo, oni su napravili tačno ono što su želeli, što nisu mogli ni sa programiranjem. E onda to se sve dešavalo nekako pre ChatGPT-a. I u principu mi smo tada bili onako obazrivi. Ok, znači spustili smo granicu dece koja uči o AI-u, znači oni prave konkretno modele. Međutim, sad kada je se pojavio ChatGPT, sada smo odlučili, počeli smo pravimo neke projekte koji mene dosta podseća ovo što Ljubiša pomenuo za ovaj slučaj u Australiji. Mi smo im pravili projekat u kojem oni prave sistem za preporučivanje, gde da izađem večeras.
i oni mu postave pitanje, međutim, u opcijama postoji Luna Park i postoji muzej. Međutim, što god da mu postaviš kao pitanje, iako deluje da bi logičan odgovor trebao da bude muzej, tebi sistem vrati Luna Park. I onda sam im pokazali na kojim informacijama je treniran model i onda su oni shvatili, aha, pa da, ovo je neko očigledno napravio tako da šta god da pitaš ide ovaj u muzej. I onda smo pitali, ok, aha, znači vidite, neko može da zloupotrebi i da plati da vam mašina vrati odgovor koji nije realno ono što vama treba. I onda u tom nekom dijalogu opet, mislim, neću, ali mnogo takvih primjera. Pa da, vidite i na tom polju zloupotreba. Ali pričali smo ovde i ranije na ovu temu i evo recimo što se tiče vašeg posla. Nadam se da nećemo uskoro uzimati u knjižari neku knjigu koja će biti potpisana sa kako god. Made by AI. Pa već sad mogu da se nađu knjige i ljudi to rade svakodnevno sa ChatGPT-om konkretno. Takvih knjiga ima na Amazonu koliko hoćete i svih mogućih oblasti. Kad su stigli da ih napišu? Na klik. Pa to se uradi u roku od jednog... Kad je to stiglo da ga napiše? U roku od jednog popodneva, samo prosto... Evo konkretno, na primjer, ono posljednje što sam vidio da ljudi pišu knjige, ljudi koristeći ChatGPT knjige iz popularne psihologije. Znači on prosto ode, priča sa ChatGPT-om i kaže mu, ok, daj mi tržište knjiga popularne psihologije, koja niša u okviru tih knjiga tržišta popularne psihologije je neiskorišćena, nezasićena, ok, ne znam, bavit ćemo se tim i tim, daj mi sadržaj za knjigu koja se bavi tom oblašću, on mu da sadržaj i onda krene redom da mu postavlja pitanje, to da ispisuje poglavlje po poglavlje. I ta knjiga je napisana za nekoliko sati, prodaje se digitalno na Amazonu, gde god hoćete i vi nemate pojma da to nije napisao čovek. Da, ali što se tiče recimo, ajde, romana nekih, sad pisac piše, ono što sve pisce razlikuje, pa svaki pisac ima neki svoj stil. U ovom trenutku ne može, ja sam prosto, recimo, evo, pošto svela se priča u suštini na ChatGPT, on recimo generiše poeziju onako malo bolje nego prozu, proza nije dobra, prilično je površna, nerazrađena, vrlo često prelazi u eseistiku, previše je deskriptivan, nema tu dijaloga, prosto potrebno je previše ljudskog inputa da bi se dobilo nešto što je svakako ispod proseka bilo kakve književnosti, pa čak i loše, recimo. Da, šta je s emocijama? Dotle još nismo stigli, ali... Pa nema, to je mašina. On u suštini vrlo dobro imitira... Pa nema sad, ali... Pa ni ne treba da ih ima, to je neka druga vrsta veštačke inteligencije. Ne treba ništa od ovoga, mnogo toga da ima, ali vas pitam... Pa to je alat, to prosto treba shvatiti kao alat koji mnogo dobro imitira ljudsko ponašanje. To je pojent. Ljubiša, evo i za vas da nastavite mi se na ovu temu. Gde nas nikad ne može veštačka inteligencija prevazići? Ne bih volio da budem pesimističan. Ja sam neko ko razmišlja da veštačka inteligencija može da se primeni za različite simulacije, ali svakako ta kreativnost koju ima čovjek u ovom trenutku i koja može da dođe do izražaja u... Dakle, ta kreativnost koja dolazi do izražaja u određenom trenutku, kada mi dajemo zadatke veštačkoj inteligenciji, nažalost, je slada ono što je bitno, zato što... Izvinite, moram da se isključim sada i da vas pozdravim, da. Ali uglavnom, hvala vam na razgovoru. Hvala vam, hvala vam. Mislim da treba da nastavimo razgovor na temu. Ma, pričat ćemo sigurno. Hvala vam, hvala vam. I evo, danas neće prevazići, možete vi ako... Pa ja se isto nadam, emotivnost, kreativnost, mašta, mislim, mašta je uvijek bila naša svojstvenost. Mi smo to i često sa decom radili kada pričamo o tome što nas to odvaja od recimo životinskog sveta. Znači, mašta, ta sposobnost da zamislimo ovde stvari koje nisu zapravo fizički prisutne. Dakle, to je sve što je zasnovano na mašti, a za mene je kreativnost samo prvi korak ka zapravo pravljenju nečeg konkretnog što počiva na nekoj novoj ideji. Ta ideja ne mora da bude nova za svet, ali nova za tebe, nešto što po prvi put radiš. Ali kažem, priznajem malo da sam i ja iznenađen da čak, eto to, u domenu umetnosti ta neka dela koja su generisana od strane AI-a
imaju i cenu i zadužuju i pažnju. Tako da s te strane je iznenađen sam zapravo kako je uplivalo i u tu branu kreativnosti. Možda ja i grešim, ali dalje mislim da ono što nas čini ljudima, dakle sve te neke stvari zasnovane... Da to veštačka inteligencija. Mislim da neće. Mislim da će moći da imitira u nekoj meri, ali da će svako ko ima dobro razvijenu intuiciju lako moći da shvati. I evo za kraj pitanje za obojicu. Je li ima neka oblast gde ne bi trebalo da je uvodimo? Veštačku inteligenciju. Da nikako ne bi smelo da je uvodi. Pa to mi sad ne pada na pamet šta bi moglo da bude, ali ona je već svugde i u medicini, i u financijama, u umetnosti, u svakodnevnom životu, u saobraćaju, u naoružanju. Možda tu, eto, ali prosto to već, toliko ima tih autonomnih sistema, borbenih, ne znam. Nemam odgovor na to pitanje. Nisam setio da to pitam ovog chatbota. Možemo posle emisije, ali sigurno ima odgovor. Javite mi odgovor. Sigurno ima odgovor. Pa i meni padaju ti neki scenariji vezano za rat, ali s druge strane, ono što mislim da je možda i bitnije, možda bi morali da znamo da iza nečega stoji. Znači, kao što imamo ono made in USA i made in China, da znamo sada i made by AI, made by human. Znači, mislim da je to prvi korak. Mislim da je to i regulativa o kojoj Ljubiša priča. Mada meni stalno... Mi smo zaista na nekom raskršću gde se sada ozbiljnije kao ljudi venčavamo sa veštačkom inteligencijom i meni je ona matičarska, onaj citat, ali uredimo ga bolje nego što zakon može da uredi kada pričaju o braku. Mislim da je to ono što mi treba pre nego što dođu zakonske regulative, da mnogo bolje razumemo šta je to AI, da te informacije nisu pouzdane, kako dolaze, da je pitanje da li je dobro razumeo naš zahtev i da je edukacija prva brana dok ne stignu zakoni. Eto, ali mislim da je zapravo ušla u mnoge pore. Mislim da je tu poenta sa veštačkom inteligencijom, da treba imati na umu da ona nije ni pametna, ni glupa, ni dobra, ni loša. To je prosto alat i od prosto onog koga koristi, ona će biti tako. Zavisi šta ćemo dobiti. Nož je dobar, kako da kažem, i za sečenje hleba, ali je nekom dobar i za klanje. U tom smislu treba shvatiti i veštačku inteligenciju. Mnogo vam hvala i siguran sam da ćemo se ovom temom baviti, jer ovo nam je budućnost, da ćemo pričati i u mnogim drugim emisijama. Hvala vam. Nadamo se. Hvala vam.